Nakon njihovog obraćanja imamo vremena za po dva pitanja. Predsjedniče, izvolite. Poštovani prijatelju, uvaženi ministre spoljnih poslova Ruske Federacije, dragi Sergej, mnogo hvala što ste večeras u Beogradu, ali vam hvala i za prijateljstvo i za podršku koju pružate našoj zemlji u različitim oblastima od očuvanja našeg teritorijalnog integriteta, političke saradnje koje imamo do toga da smo zajednički gradili gasovod, do toga da u svim sferama društvenog života mogu da kažem da imamo veoma dobru saradnju. Ja sam veoma ponosan što mogu da kažem da imamo izuzetno dobre odnose sa Ruskom Federacijom i za razliku od mnogih drugih koji se toga ili stide ili plaše da kažu, ja to ne krijem i mislim da to sa posebnim ponosom izgovaram, jer smatram da je to interes Republike Srbije i ne samo interes, već i izraz našeg ne više decenijskog, već više vekovnog prijateljstva. Mi smo zadovoljni razvojem naših bilateralnih odnosa, međusobnom podrškom u svim multilateralnim organizacijama. Do sada smo imali podršku Ruske Federacije ne samo u Ujedinjenim nacijama, već u svim svetskim organizacijama i institucijama. Verujem da će tako biti i u buduće, isto onako kako mi odgovaramo našim ruskim prijateljima u tim odnosima u okviru takvih organizacija i institucija. Takođe, ja sam se zahvalio i predsedniku Putinu na podršci i angažmanu po mnogim pitanjima na teritoriji Republike Srbije i izrazio želju i nadu da pre kraja godine ima mogućnost da se sretnem sa ruskim predsednikom i da strateški razgovaramo o svim važnim pitanjima u našim odnosima. Večerašnji moj razgovor sa Sergejem Lavrovim, ako to smijem da kažem, i to je sve što mogu da vam kažem na takav način, su bili verovatno naši najotvoreniji i najiskreniji razgovor do sada, iako se mnogo godina poznajemo, iako smatram gospodina Lavrova ne samo doajenom svetske diplomatije, već iskrenim prijateljem naše zemlje. I sad, u svetlu brojnih problema sa kojima se suočavamo, bilo je nekako i prirodno da naš razgovor bude najotvoreniji i da kažem sve što mislim po različitim pitanjima i da čujem stavove naših ruskih prijatelja. Mi se nadamo da ono što smo uspeli da ostvarimo i kroz podršku i pomoć i tokom COVID-19 krize, dobijanja Sputnik V vakcine, dakle i prve i druge komponente, da je to bio još jedan odličan pokazatelj. Ne zaboravite i ruske lekare i ruske tehničare koji su nam pomagali na početku te krize i koji su mnogo toga učinili da se naš narod osjeća neuporedivo sigurnije i naši građani neuporedivo slobodnije. Dakle, da uvek pamtite u teškim trenucima one koji vam pomažu i da mi tu vrstu podrške i tu vrstu pomoći ne zaboravljamo. Takođe, mi smo veoma zahvalni Ruskoj Federaciji na podršci našem teritorijalnom integritetu i suverenitetu i na insistiranju da se pitanje rešavanja problema Kosova i Metohije može rešiti samo pronalaženjem kompromisa, a ne nametanjem diktata Republici Srbije. Mi smo razmatrali celokupnu situaciju u regionu i sa svojim strahovima upoznao sam, kad kažem svojim strahovima, nisu to lični, već objektivni strahovi koji se tiču pozicije naše zemlje i našeg naroda u regionu, upoznao sam ruskog ministra spoljnih poslova i dobio, rekao bih, viđenje Ruske Federacije kao odgovor i, ako to smijem da kažem, kroz to viđenje i važne savete. Republika Srbija ostaće vojno neutralna zemlja, mi se ponosimo svojom vojnom neutralnošću i u skladu sa tim nastavit ćemo ne samo da čuvamo svoju zemlju, da je štitimo, već i da razvijamo naše odbrambene kapacitete kako bismo odvratili svakog potencijalnog agresora od namere da slobodu Srbije ugrozi.
Siguran sam da je važno da istaknem da, uprkos COVID-19, naša spoljno-trgovinska razmena beleži pozitivan trend. Ona raste 4% u odnosu na isti period prošle godine i takođe želim još jedan put da istaknem da smo na prethodnom samitu i sastankom Mešovite komisije među vladine komisije postigli velike rezultate i važne dogovore. Izražavamo posebno zadovoljstvo uspešnim završetkom. Mi smo, ja ne znam da li Sergej to zna, mi smo našu kompresorsku stanicu, to pravo čudo malo koje sam zajedno sa ruskim ambasadorom obilazio, nekih stotine kilometara od Beograda, završili smo 2 dana pred veliko otvaranje. I mi bukvalno nismo bili živi da ne vidimo može li gas da potekne ili ne. I to jutro u 3:30 nešto je stalo negde. Onda je oko 5:30 krenulo i u 6 sati je gas mogao da poteče. Tako da sam srećen što danas to funkcioniše i što Srbija ima ogromnu korist od toga i veoma sam zahvalan na tome. Takođe, mi smo zahvalni na izuzetno dobrom radu i poslu koju obavlja Ruske železnice i radimo i na Petrohemiji. Ruske železnice uskoro završavaju jedan od najvažnijih delova osavremenjivanja ne samo naših železnica, već celokupnog života u Srbiji, dakle, a to je pruga Beograd-Novi Sad, dakle Stara Pazova-Novi Sad, najteži deo te pruge sa mostom preko Dunava, fantastičnim vijaduktima, tunelima i tako dalje. Dakle, i verujem da to pokazuje koliko toga možemo zajedno da uradimo. Ušli smo u razgovore oko Petrohemije Pančevačke, verujem da ćemo do kraja godine sve da završimo u novembru mesecu, takav je dogovor i za 15. novembra. Zahvalan sam i Naftnoj industriji Srbije i na odgovornom ponašanju i na podršci ne samo budžetu Republike Srbije, već i, rekao bih, ukupnoj privrednoj aktivnosti naše zemlje. Želim takođe još jedan put da se zahvalim vama što ste večera sa nama i kance blagodariju vas, dragoj drug, za to što moji svegda čustvovali vašu podršku, konečno, i osjećali vašu podršku, naravno, zato što ste uvek bili pažljivi, dostupni, spremni da odgovorite na svaku pitanje, da pomognete, naravno. Srećni smo da imamo u vama pouzdanog prijatelja i partnera i mi sa svoje strane uvek ćemo biti siguran partner za vas. Hvala vam, dragi prijatelju, i osjetite se kao kod kuće i svako dobro vam želim i pozdravite, prenesite veliki pozdrav predsjedniku Putinu. Svako dobro. Спасибо, господин президент. Hvala, gospodine predsjedniče, poštovane dame i gospodo, pre svega htio bih da izrazim zahvalnost predsjedniku Vučiću na današnjem sastanku. On naglasio je strateški karakter našeg partnerstva. Preneo sam gospodinu predsjedniku najtoplije pozdrave i najbolje želje od predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina. Opredeljen je za aktivan nastavak dijaloga na najvišem nivou. Razmotrili smo moguće kontakte na nivou predsjednika u doglednoj budućnosti i dogovorit ćemo se, siguran sam, kada će se taj sastanak sljedeći put održati. Imamo poverljiv dijalog, ne samo na nivou predsjednika, nego i na nivou vlada, na nivou odvojenih ministarstava i nadleštva, naravno između ministarstava spoljnih poslova, i potvrda doslednog razvoja našeg strateškog partnerstva je bio naredna sednica međuvladinog komiteta za trgovinu i ekonomsku saradnju, tokom koje, kao što je sada rekao gospodin predsjednik, su određene konkretne velike korake po promovisanju našeg trgovinsko-ekonomskog i investicione saradnje za dobrobit naših naroda i saradnje Rusije i Srbije. Zaista, bez obzira na koronavirusnu infekciju, tokom prvih 7 mjeseci ove godine robna razmjena je porasla prema našoj statistici čak više od 16% je porast i sada bliži 1,5 milijardi dolara tokom prvih 7 mjeseci. Naravno, krajem godine rezultat će biti još
vidljiviji i nastavljamo saradnju u borbi protiv koronavirusne infekcije. Pored isporuka vakcine, pored pružanja pomoći putem slanja naših stručnjaka, mi smo se dogovorili i predsjednici su u junu ove godine otvorili projekt zajedničke proizvodnje vakcine Sputnik V u Srbiji i siguran sam da će to biti značajan doprinos osiguravanju interesa stanovništva prijateljske zemlje. Naravno smo razgovarali o regionalnim pitanjima, o kosovskom problemu, a Rusije nepromenljivo se zalaže za to da rešenje te situacije bilo osnovano samo na poštovanju rezolucije 1244. Naravno, bili smo zaprinuti provokacijom koju je organizovano na severu Kosova krajem septembra. Ocenili smo suzdržanost i tvrd stav Srbije i predsjednika Vučića koji je omogućio da se ta kriza bude rešena i da provokacione poteze kosovskih Albanca budu obustavljeni. A hteo bih da naglasim također da uvek u našim kontaktima sa Evropskom unijom podsjećamo na odgovornost Brisela za posredničke funkcije koje Brisel je inicirao i koje je Evropska unija dobila odlukom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Vreme je da se ispune dogovori postignuti pre više godina, posebno dogovor o stvaranju zajednice srpskih opština na Kosovu koji je bio usaglašen zvanično i konkretno još 2013. godine. Nije to čast za Evropsku uniju, ta popustljivost pokušajima Kosova da odlože rešenje tog najvažnijeg za srpsko stanovništvo Kosova pitanja. I naravno polazimo od toga da naši američki partneri će također koristiti svoj uticaj koji je inače veoma bitan na Prištinu da bi osigurali normalan tok pregovaračkog procesa i da bi izašli na dogovore koji će biti u okviru rezolucije 1244 koji će odgovarati našim srpskim prijateljima. Također smo razmenili mišljenja sa gospodinom predsjednikom o situaciji na Balkanu uopšte. Polazimo od toga da Srbija i dalje je najvažniji faktor mira i stabilnosti u ovom regionu i njeno mišljenje treba da bude uzeto u obzir u bilo kojem pregovaračkom formatu i u bilo kojoj razmeni mišljenja. Iskreno sam zahvalan predsjedniku Vučiću na njegovom gostoprimstvu i još jednom želim da naglasim strateški karakter naših odnosa. Hvala. Hvala gospodinu Lavrovu i sada možemo da pređemo na pitanja. TV kanal Izvestija, gospodin Anton Zolotnicki. Gospodine Zolotnicki, izvolite. Prvo pitanje za Sergeja Lavrova. Neki Rusi sada idu u Srbije kako bi se vakcinisali Pfizerom, samo tako mogu da opet putuju. Naravno, svi već dugo vreme razumuju da je sva ova priča sa vakcinama i priznavanjem je samo politika i ništa osim toga, ali ipak na kojoj etapi je sada uzajemno priznavanje sertifikata o vakcinaciji između različitih zemalja, uključujući Rusiju i Evropu, i dalje naša zemlja može da na neki način ubrza taj proces. I također jedno pitanje za predsjednika Vučića. Vi ste u više navrata govorili o gasnoj krizi u Evropi, a sada su cene snižene, ali ključni problemi nisu još uvek rešeni. Šta prema vašem mišljenju treba da uradi Evropa kako bi promenila na neki način ovu situaciju, možda da revidira odnose sa Rusijom u korist konstruktivnijih odnosa ili da odustane od tržišnog formiranja cena na gas i kakva je po vašem mišljenju uloga Sjedinjenih Američkih Država, hvala. Ja bih rekao da ova priča sa vakcinama nije samo politika, nego i komercija i ima tome više svedočanstava. A što se tiče našeg stava, još u aprilu ove godine, kada je održan u online formatu summit G20 po pitanjima borbe protiv koronavirusne infekcije, predsjednik Putin je zvanično i javno se založio za to da odgovarajuće zemlje koje proizvode vakcine odustali od patentne zaštite vakcine, da bi dali mogućnost da maksimalno poveća proizvodnju vakcina koje će spasavati ljude od te infekcije. I to je naš stav, nije promenjen, ali nažalost druge zemlje koje proizvode odgovarajuće vakcine taj stav nisu prihvatili i još uvijek taj stav je
tako potreban. Što se tiče uzajamnog priznavanja sertifikata o vakcinaciji, takve pregovore vodimo već dugo vreme sa Evropskom unijom. Ima tamo raznoraznih razloga zašto taj dogovor još uvijek nije postignut. Ima i objektivnih razloga koje se tiče provere odgovarajućih procedura, ali to postoji, mi to vidimo i o tome naše evropske kolege se ne libe da govore javno, a to je pristrastan odnos prema ruskim vakcinama iz političkih razloga. Ja odgovaram na srpskom jeziku, čisto da ne napravim grešku, jer bi to imalo katastrofalne posledice. Postavili ste možda najvažnije pitanje u Evropi u ovom trenutku, o kojem svi govore i u kojem svi imaju svoje mišljenje i viđenje, a ja mislim da su stvari tu činjenično jasne. Ni o čemu se više ne govori, čini mi se, u celom svetu, osim o energetici. I ako mene pitate za budućnost sveta, najvažnija su tri pitanja. Energetika, voda i hrana. Ali i ova druga dva pitanja vezana su za prvo pitanje. Postoji pet razloga zbog kojih imamo ovu krizu danas u svetu, posebno u Evropi. Prvi je razlog taj što su uvedene posebne karbon takse, posebni porezi na onu energiju koja nije nastala iz obnovljivih izvora. Zato što je to urađeno brzo, na prečac, a ne tokom niza godina kako bi se tržište zemalja prilagodilo na to. Pod broj dva, ne zaboravite da je ovde već kraj gotovo druge godine od kad imamo koronavirus i da su se zemlje suočavale, sve države evropske suočavale sa velikim problemima u privrednoj aktivnosti i da su svi želeli da iz svojih skladišta izvuku najjeftiniji gas i da daju svom biznisu i svojoj privredi najjeftiniji gas, a ne da ga kupuju na tržištu jer je cena gasa polako rasla na TTF-u, dakle na berzi na tržištu u Holandiji koja je referentna berza za Evropu. Ali nisu obnavljali svoje skladište, nisu obnavljali svoje rezerve u skladištima. Po tri, nisu sklapali dugoročne ugovore, a sa kim mogu da naprave dugoročne ugovore nego sa Rusijom. Po četiri, to nisu radili zato što su postojali politički razlozi za to, a ne ekonomski razlozi za to. I pod pet, danas niko neće da prizna nigde u svetu grešku, a kao što vidite, svi se vraćaju i kada je reč o struji na ugalj, odjednom svi hoće ugalj. Mene su ovde, govorili su da sam lud, zato što nisam hteo da zatvorim naše ugljenokope, naše rudnike lignita i uglja, jer sam umeo da poštujem radničke, rudarske ruke naših ljudi. Znao sam koliko će nam ugalj biti potreban, jer za one koji ne znaju, ne možete da balansirate električnu energiju. Ne možete da balansirate električnu energiju koliko nemate ugalj i hidropotencijale. Ne možete to da radite vetrom i solarom. To neznalice vam pričaju gluposti. I sad ću da ih pitam šta će da rade sa nestankom struje. Naravno, na nedostatak električne energije i na ovako visoke cene električne energije utiče i visoka cena gasa zbog povećane potražnje, smanjenja ponude, jer nisu hteli da prave dugoročne ugovore sa Rusima. I sada imate i veliki deo gasnih elektrana, da ljudi znaju šta su gasne elektrane. To su one elektrane koje, dakle, proizvode električnu energiju, a kojima je pogonsko gorivo gas, dakle. I one, naravno, danas, mi da imamo gasne elektrane, po ceni na TTF-u na berzi koštao bi nas kilovat negde oko 300 evra. A nama je prosečna cena sa ugljem oko 50 evra danas. A prodajemo narodu za 30. Dakle, pa čekajte, pa ko tu da ima računicu? Pa niko. I naravno, niko nije kriv. Rešit će se nešto od sebe. Neće se rešiti. Imaćemo krizu narednih 6 meseci, a plašim se da je nemamo naredne 2 godine. Veliku i tešku. I to će da nam utiče na povećanje cena u svim oblastima. Na povećanje cena hrane svima. Nama, Srbiji, nešto manje. I zahvalan sam našim ruskim prijateljima. I kod nas će da utiče, ali manje nego drugde. I zato se ja nadam, ja sam zamolio ministra Lavrova, zamolio sam predsednika Putina, poručio mu, zamolio ga, zamolio sam Borisova, nije me sramota da to priznam, da se nadamo da će Srbija da ima najpovoljniju cenu u Evropi i ja to ne krijem. Moje je da se borim za naš narod.
I meni nije teško da priznam ni kad pogrešimo negde, niti bilo šta. Nekim drugima je teško. Šta ja tu da radim? Kriza je mnogo veća nego što mislite, mnogo veća, mnogo teža nego što mislite i neće da rastu samo cene hrane, rastu cene svih građevinskih materijala, rastu cene svega u celoj Evropi, svuda. Pa čekajte, kako ćemo mi naše javne investicije da ispunimo kad nam skoče cene za 25%? Pa ne možete da gradite više ni puteve, ni pruge onoliko koliko ste gradili. Pa ko je za to kriv? Srećom pa smo mi imali hrabrosti da uradimo gasovod. Srećan, pa jeste, pa šta da vam kažem drugo? I to vam govorim kao neko ko je odgovoran. Zato što će mene ljudi u ovoj zemlji da pitaju što nema struje, što nema gasa. Neke baš briga. Kažu, pa tako je svuda. Ja ne mogu da živim sa tim, tako je svuda. Baš me briga kako je svuda. Mene interesuje da ovde moj narod ima i struje i gasa. Zato sam srećan što smo izdržali sve pritiske i što smo to uradili. Tako da, svi ti koji su nam držali pridike, velika predavanja, priče o 22. i 23. veku, polako, polako s tim 22. i 23. vekom, da mi vidimo kako da izađemo iz cele ove krize, mi ćemo da se postaramo i da se potrudimo i da pokušamo da imamo za našu zemlju, s pomoć naših ruskih prijatelja, najbolju moguću cenu za gas. Time ćemo da olakšamo svoju poziciju što se struje tiče, gradit ćemo nove pogone i za obnovljive izvore, ali ćemo da koristimo i ugalj i sve ono što drži stabilnost ove zemlje, što drži život ove zemlje, zbog čega imamo struju večeras. A ne da se kockamo sa tim da bismo se nekome dodvoravali. Izvinite što sam ovoliko dugo govorio. Hvala. I poslednje pitanje, Radio Televizija Srbije, Tamara Stojsavljević. Tamara, izvoli. Poštovanje, najpre pitanje za ministra Lavrova. Kako komentarišete sve češće optužbe pojedinih lidera ovde na Balkanu, ali i u Evropi, da Rusija vrši snažan uticaj na zbivanja na Zapadnom Balkanu i preko energetike, ali i na druge načine? Kako to komentarišete i kako vidite budućnost od dijaloga Beograda i Prištine, imajući u vidu da Priština ne želi da prihvati ništa što je dogovoreno u Briselu? Već ste napomenuli da je rezolucija 1244 i treba da bude osnov za svako rešenje. I za predsednika Srbije, dakle, da li ste dobili neke garancije da će cena gasa ostati ovako povoljna za nas, znači $270, i da li ste možda u kontaktu i sa drugim liderima u regionu, sa bugarskim premijerom ili mađarskim po tom pitanju? Hvala najlepše. Što se tiče ovih mišljenja o tome da Rusija navodno pokušava da se umeša u život Zapadnog Balkana, navikli smo to na to. Mi smo u takvim odnosima sa Srbijom i drugim zemljama u ovog regiona i za nas je najvažnija uzajamna korist, balans interesa, i upravo na tome se zasnivaju svi naše dogovori i sa Srbijom i sa drugim zemljama Zapadnog Balkana. Ono što Evropska unija pokušava da kaže da ima svoje pravo na ovaj region, mi to znamo već dugo vreme. Još prethodna šefica diplomatije Evropske unije, Federica Mogherini, je izjavila da kada Evropska unija negde prisustvuje, drugi nemaju šta da rade tamo, i ona je direktno mislila na Zapadni Balkan. Evropska unija pri tome smatra sebe da je potpuno u pravu da sprovodi svoju politiku, daleko od konstruktivne, u tim regionima koji su daleko od Evrope, kao što je Centralna Azija. Evropska unija ima svoj pristup i na druge dalje delove naše planete, ali nama oni govore da treba da u tim delovima sveta gde Evropska unija ima svoje interese, da mi tamo nemamo nikakvu inicijativu, da je to neokolonijalno mišljenje, to ne treba da razjašnjavam. Pre par nedelja sam se sastao u Njujorku na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija sa Josepom Borelom, koji je tako sprovodio istu liniju, i ja mu sve detaljno i konkretno razjasnio. Iako neko
ima konkretne činjenice koje potvrđuje ove neosnovane optužbe da Rusija navodno krši neke norme međunarodnog prava na Zapadnom Balkanu ili još negde, izvolite, pokažite to, molim. A što se tiče dijaloga između Beograda i Prištine, mogu samo da potvrdim da treba da bude zasnovan na rezoluciji 1244, da podsjetim kada je ta rezolucija doneta 1999. godine, upravo je ruska delegacija u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija insistirala na uključivanje u taj dokument potvrde teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. I mi ćemo se zalagati za to i prihvatit ćemo samo tu odluku, samo to rešenje koje će odgovarati samim Srbima. A što se tiče neposrednog dijaloga, već sam govorio u svojim uvodnim rečima, polazimo od toga da Evropska unija ima posebnu odgovornost za to, pošto je Generalna skupština Ujedinjenih nacija dala Evropskoj uniji ovlašćenja posrednika i kao minimum ovi dogovori o zajednici srpskih opština na Kosovu, ti dogovori treba da budu bez odlaganja realizovani i mi ćemo zahtevati ispunjenje onoga o čemu su se dogovorili Priština i Beograd. Ja ću dve reči samo, ako mi dozvolite. Prvo, izvinite, a kako to na nas Rusi vrše pritisak po pitanju energetike? Posebno što vas poznajem i znam da sve znate, verovatno ste mislili kako neki drugi prebacuju Rusima to, da. To je toliko smešno da nemam reči. Pa mi vršimo pritisak na njih, ne oni na nas. Vidite, to vam ja kažem pred Sergejem. Pa da, mi to tražimo od njih, ne traže to oni od nas. Pa odakle da nađem gas? Svi hoće da legnu da imaju toplu sobu u Srbiji. Svi hoće da šetaju u majicama i kratkim pantalonama po kući, na -10 na polju. Pa kako? A gde je taj gas? Ja sam ponudio da budemo vlasnici, da uzmemo procenat u Aleksandropoliju. Koliko sam puta išao u Baku, tražio, daj da vidimo te varijante, pa prebacite iz Severne Makedonije, da imamo još, da diverzifikujemo i sve. I gde je to? Pa nema. Vi zamislite da nismo izgradili gasovod. Pa na šta bismo se grejali? Na šta bi nam radila privreda? Na šta bi nam radila industrija? Da nema ruskog gasa. I treba se stidim, pa kao oni vrše pritisak na nas, još nam dali najpovoljniju cenu. A ne, ja vršim pritisak na njih da nam daju najpovoljniju cenu. I molim i vršim pritisak. Imam li garancije? Imam obećanje Sergeja i gospodina Borisova da će da razgovaraju sa predsednikom Putinom i da će učine sve, da će da učine sve da imamo najpovoljniju cenu. I ja vam sad kažem, ja znam Putina, imat ćemo najpovoljniju cenu. Nisam pričao s njim, pričat ću, imat ćemo najpovoljniju cenu. Znam čoveka. I šta sad oni imaju da vrše pritisak na nas? Ne razumem ceo smisao. Kako to neko može da priča takve gluposti? Bilo koji sveta, ništa ne razumem tu. Tako da to je naš interes, naša želja, imamo cenu dana 270, mi kažemo, kaže gospodin iz Izvestija ili neko je rekao, pala je cena gas. Pa pala je do tog nivoa da niko ne može da je plati. Zato što je potražnja ogromna. Mi ne možemo da je platimo. Imamo para više nego ikada u savremenoj istoriji Srbije, ne možemo da platimo toliku cenu gasa. Ne znam da li će biti 270 i da bude i nešto više, nije strašno, možemo da podnesemo, samo da ne bude mnogo više. I da napravimo dugoročni ugovor. Naravno sam razgovarao, pričao sam ja i sa Bojkom, pričao sam i sa Radevom, pričao sam sa Orbanom, sa svima sam ja pričao pre neki dan. Sa svima pričam, o čemu da pričam? O tome je li kiša ili sunce? O tome sam pričao. Večeras će nam se pridružiti na večeri, tokom večere pridružit će nam se i član predsedništva, srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik. Nažalost, ja ne mogu da večeram, jer sam 7 puta danas jeo sa svim gostima koji su došli u našu zemlju, ali ja ću lepo da popijem za naše prijateljstvo i vaše zdravlje, dragi Sergej, to mogu bolje od ostalih. Hvala i srećan rad. Hvala predsjedniče, dragi kolege, hvala vam. Omivija večerašnje obraćanje završeno. Hvala.